Vrti! Opa! Vrti! Hajmo, Džadan! Aj, pomokni ti više! Dosadan bok te, ko stenica, brate. Vrti pa vrti, napora se, brate. Ko je stenica, buraj? Postoji jedna video igrica od koje ključa krv. Prestani! A ja ću danas mojim drugarima da dam 10.000 dinara ako uspije da pređu ne igricu, nego samo dela dokle sam ja stigao. Znači da pređu 1 metar više. I da li će uspjeti? Ja iskreno ne verujem. Za koliko vremena će uspjeti? Neće uspjeti uopšte. Neće uspjeti. God damn, bro. Ako ne znate o kojoj igrici pričam, pričam o igrici Getting Over It. Znam da će možda malo smarom jer smo toliko puta igrali ovu igricu, ali toliko je savršen izazov i uvijek reakcije budu ono... priceless. Vi mislite da mi njima dajemo možda nemogući izazov, ali u stvari dosta je moguće jer bole... Ovo je čovjek iza. On je uspeo. Yes. A gledaj, ovo kako ti je čekić zapinjao za svaki, gledaj. Pitanje je da li ja mogu da uspem dok oni dođu. Čisto malo se zagrijem da vidimo koliko je teško. Oj, nervozan sam. Znači, stigu sam dosta daleko, a prošlo je... ne toliko puno vremena. Pokušat ću da vam objasnim ko su Jordan i Brka, dok pokušam da pređem do tog dijela gdje oni trebaju da stignu. Jordan i Brka su drugari od Gocinog brata. Nisu bili dosta na kanalu, bili su u samom klipu kada smo jeli 5 metara pice. Tad ste ih možda na kratko upoznali. Ono što je zanimljivo kod njih je da su njih dvojice onako najbolji drugari i onako su kao dva lika iz filma. Ne spojivi spoj, ali eto, drugari su. Milion avanture, milion priča kroz koje su oni prošli. I uvijek je zanimljivo šta se njima desi kad naiđe na neki problem. I mi smo čuli te priče, ali nikad nismo to doživjeli i nikad to nismo ni snimili. Tako da danas smo želi da damo njima neki izazov, da vidimo kako će se oni ponašati u tome. Mislim da će biti presmješano, ovo je bukvalno za našu dušu. Oh. Ne mogu. Jel vi vidite? Ja visim. Odustajem. Trebalo mi je 12 minuta i stigao sam do 80% dokle oni trebaju da stignu, ali nemam živaca, znači već... Ne znam kako se vidi, ali ono, malo me pukao adrenalin, jako ono... Jo. Možete da dođete. Da, jeste vi momci gameri? Pa ja sam bivši, ali ajde. Pa ja sam penzionisani. Dajem vam izazov koji je svetski rekord za 4 minuta možda se uradi, svetski rekord. Za 4 minuta, a ti si za 13. A mi vam, ja sam za 13, a vama dajemo sat vremena. Silovo me, brate. Ne. Vama dajemo sat vremena i ako ga uspete, dobijete 10.000 dinara. To je normalno. Pravilo je, morate se mijenjati na 2 minuta. Kad stanete na ove stepnice, dobijete 10.000 dinara. Odnosno kad se zakačimo. 4, sad. Banana, niš, a? Neću, hvala, brate. Brate, znaš kako mi je čudno. Jo. Vrti kontra! A ne mogu, čekaj, čuti prije tamo, nemoj da me zafrkava. Goriš od mene. Kri, šta ti kažeš? Brate, koji džavo ovo? Čuva. Jedan, promjena. Promjena? Da. Pa druže, nećemo za 5 sati prije. Ne moraš, ne moraš. Preko Boga te mazi šta radi. Miri se, viš da ti nabijaju ti teziju po meni, pritisak. Brko, na ivicu, slušaj me. Na ivicu, uhvati se na ivicu. Eto, aj sad probaj. A polako. Opet, probaj opet. Moram reći, u početku sam bio nervozan, mislim da ćete 100% da uspete ovo. Sad nako nisam nervozan. Eto, šta nas provocira. Brko, ubedi ga... Oma, znojec, glavovi, gotovo je, krećemo. Brate moje, znači, ko je ovo muka, brate. Nema ga mi. Probaj, na tu imiću da se zakačiš. Da se baciš, e, to. Dobro je. To. Brko, dobar si, sam polako. A što ovo nije adventure? Da si. Ja bro, razbio sam čovječa. Ajde, nemoj zafrkati, imat ćeš priliku. Ne, onda. Ti, jel ti igraš uopšte? Ma, igram, bro. Ti se vratio na početku. Brko, vrtiš u prazno, nemoj.
Izvinjam se što nisam komentarisao prvi deo igre. Sreća i dalje smo u prvom delu igre. A buda, s kog smo puta pali ovde? Kog si ti puta pao? A ti nisi. Ja sam došao do cevke, one, druž, ti se vratio. Dobro, ja sam do ovde došao. Ti nisi. Ajde, igra, igra. Treba se podrijemo, a ne da se da pušavamo, ajde. Sad polako. Ne! Tu se moraš odbaciti, vrati se. Pusti se dole. Dobro, čekaj. Al joj. Aj. Au, buras! Ne! Pa vrati, nemoj da ga pružiš tamo, čoveče. Moraš stati tu i da se odbaciš. Aj opet. Alo! Aj sad polako, igramo timski. Sjetio ste se posle 20 minuta da igrate. Sad okre, lagano, ne, ne! O, bravo! Stani tu, slušaj me! Stani. Može. Ovaj ugao neki napad. Nemaš gde da zabodeš, moraš se odbaciti da bi se zabavamo. Ajde. Ide. O, ima plavu! Ne, vrati! Godan dan u životu. Najgodnije. Jel promjena, stani dok su počinu, već ne diraj ništa. Vrko, prećemo, smiri se, prećemo. Ja sam se malo ušemio. Može, momci, ako srušite kafu, a ima kafa u ovoj igrici, srušite kafu, dobijete 1000 vona. Nemate pojma kog to vredi. Ako srušite kafu, ovo je vaše. Idemo, 3, 2, 1, op. Evo je kafa, evo je kafa. O, bravo! Čekaj, ne, polako, polako! Zakači se negde, zakači se negde. E sad, polako, idi step by step. Osvojio je 1000 vona. Osvojio si, evo srušio kafu. Juljuć! Stani negde. Stani negde, stani negde! Ne! Ne! Stani negde! Dobro, dobro. Jo, majko. Ej, evo, skoro smo se stigli do polovine vremena, a i dalje smo na prvom mjestu. Pusti da vam ja pređem malo. Ne, ne! Promjena. Ne! Promjena, pa ne. Bravo! Al bra, bra! Ne taj ugao, ideš levo. Tako, ajde. Možeš. Bravo. O, sad strpljivo, strpljivo. Sad samo prevrni čekić tamo. Dobro je, dobro čut. Nije dobro. Brate, ovaj čekić je tup. Evo, ako hoćete da se odreknete, za 500 dinara ću vam preći taj gornji deo. Pauziramo vrijeme i za 500 dinara ako hoćete. Ja sad bih step by step. Neće da stane ovdje. Toto. Čuti, čuti. Eto. Bravo. Ojoj. Za sve ljude koji nisu verovali u tebe, ajmo da step by step. Toto. To. Ja sad tu moraš. Moraš. O! Opa! Polako se. Pazi. Toto, bravo. Sa desno pa levo. I onda levo. E, to. Jordan je rekao step by step i odradio je step by step. Step by step. Odbi. Sad je bukvalno step by step. Bravo. Step by step, bre! Stani, budalo, ne mogu gredu da pređem. Lako! Ajno! Step by step samo. To. Bravo. Bravo. Ne znam ovaj spin! Dobre, nemoj ispod toga. Molite sad da padneš. Samo nemoj ispod toga. Ne. Bravo. Legenda, bravo. Ajmo fall. Sam usmiren. Aj, častim s 5 dinara, ja sam otređen. Sad, sam progres koji je Dario napravio, sad će da nestane. Ajde, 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 čuti, malo. A ako sam padneš, kule, da neće paći. Ne, zovuj sad i mene, boli. Nema već. Niste ovo videli, jel da? Nisam nije. A ja ti kažem, nemoj da mi dajem, zato nije sve. Staj, kripi se. Lakše, jel tako? Da. 2 minuta ima nešto. Aj, sad nastavljam dalje. Jo, brate, čekaj, pa ja sad nisam igrao dugo. Jesam ja leto, mamo? Da, da. Step by step. Dario, dišem ja. A, izvinite me. Eto! Nemoj me pipat, beš tamo. Aj se. To. Tako je, bre! Ne odustaj, vrti! Moram te reći, izvini što nisam verovao u početku na tebe. Pa što je radioaktivno. Vrti! Opa! Vrti! Ajmo, Jordan! Aj, podukni ti više!
Dosadan bok te, ko stenica, brate. Vrti pa vrti, napora ti, brate. Ko je stenica, buraz? Evo ga! Aj ti buh! Neću, evo ti! Aj, evo, vrati sam, ajde, ajde, vrati sam. Daj, daj, vrati. Više nemaš pravo da igraš, beš tamo. Ajde, daćemo ti još 5 minuta. Znaš šta, sad će brka biti najsrećniji kad ja bude pao. Jordan za pobedu. Tehnički možeš laganstit za 5 minuta. Skontat ćeš. Desno, levo, desno, levo. Ajde, brže tamo. Desno, levo. Dobre. Još malo, cim, cim. Bore, kore, kore. Ne, kore, ne, kreni se. Možeš. Bravo, bravo, bravo. Još 3 minuta. Odmah vrti. Ćuti više ti, vrti. Hurry, hurry. Opa! Mind... Stani! Jordane, stani, smiri se! Tu ako padneš, pao si. Mož, stani! Jako malo fali. Vrti kontra. Ovdje, odmah vrti. Neću tam da idemo mukni. Bolje ti ja možeš, brate. Čuti, bre. Ali bolje i brže. A nije to što je brže, to nije bolje. Umukni više. Come on, come on. Lepdi već minut. Kontra, znači ne vrtiš sad ovako nego ovako. Ne! Ajde, ajde! Ovako je bre. Ajde, sam sve kišo bre. Ajde vrti! Čuti brate! Au, buraz, gledao sam. Bravo! To je to, it's over. Ne, ne, gotovo istekle bre. Sede čao da nis priče kako se usiću. Znala se ko će da ukinje. A ti bi kao prešao. A, što mi nisi kao? Ajmo sad, Dari, nema nebitno vrijeme. Idemo sad da dođemo do onog tamo gdje sam ja bio. Ajde, daš ti prijeć. Ajde, odkladimo. Očekaj ću skladimo. Ajde, ti daš ti prijeć. Imaš, i moje, koliko još ima vremena? Koliko još ima vremena? Da bi on prešao. 5 minuta. Ti za 5 minuta ćeš prijeću. Ajde. A u čega stvarno? Kladimo se, ali sad vidimo. Duži, imao si jedan jedini progres koji si ti uradio. A malo li? Pa malo, ja sam sve ostalo. Brko, čut bolje. Da sam igrao sam, prešao bi. Ja igram kako se meni igra. Kakav lik, bro. Je, vrati. Sam treba da pređi za 5 minuta, šta? Da. Jaj, brka, se kladimo. Da, kog će brka prijeći, gdje sam ja pao. Gubitnik mora da pojede... Majoneze. Majonezice, bez leba. Moje što se završe čep, ali tako? Ajde, možeš tako. Za 5 minuta. Šta možeš tako kad ćemo pasti? Da malo ne izgubiš uta. Pređemo. Dečko je toliko puta, moram da... Zvini. Dobro, nema da pade. I... Bravo. Bravo, evo. Je li završeno? Jedeš majonez, imaš sreće što nismo nešto drugo se kladili. Ne mogu da vjerujem u momentu nešto... Zašto igraš, Bože, završio si izazov? Zato što pokažem ovoj nekoj personi da nije sposoban ni za što. Ima manji, ovo je veliko pako. Bravo, sajda. Ovo, ne, priznaš. Ovo je veliko pako. Ovo je veliko, da. Ne, znam ja. Ajde šta se štediš, Cipa, ajde. Treba pomoć, brat. Pa si ja kod Jordan, ispanem sisa, brat. Jao, pa mogu ja jednu kašiku, brat. Ajde. Motora. Ajde, žive, brko, žive. Da skucnemo. A čim da skusimo, čekam Jordana. Ajde, Gorco, daj kašiku. E, daj mu Dario kašiku. Samo na curi bude da su... E, o, ometanje. Dobro je, dosta. Šta, nije dosta. Alo, e, prosuće se. Ajde. E, ali nije da sve ostalo, boli mi mu. Jel dobar? Dobar je, realno, ne? Ćao. O, vidi ga, cuga. Ajde. Tako je, bre, idemo do kraja, daj kule odmah.